Jesi vidio krivinu kroz prozor? Jesi vidio krivinu kroz prozor? Šta, nisi mi još pitao jedino o ravnoj zemlji? Dobro, ajde to da te pitam. Ravna zemlja, šta misliš? Pa ne znam. Ja nisam vidio zakrivljenje. Nisi ga vidio? Jesi vidio ti? Pa ne znam, nisam. Evo, lete su u kinu. Valjda postoji. Jesi vidio iz aviona? Pa dobro, ali verujem naučnicima. Jesi vidio da je krivo negde? Na pa nisam, ali pa verujem naučnicima. Pa kako nije kriv horizont, recimo? Pa ne znam, verujem naučnicima. Da li ti veruješ? Pa... Više verujem popovima. Popovima? Da. Pa čekaj bre. Jesi letao bre, koliko si letao iz Kine? Pa leti se, ne znam, 9 sati, ne znam ja koliko. Jesi vidio krivinu kroz prozor? Pa zavisi šta podrazumeš pod krivinom, ali... Pa da nije prava linija. Pa ne, to ne. Znači uvek je bila prava linija. Pa da. A opet gledaj, pričam s jednim čovekom. On živi u Australiji. On se bavio nekad, radio za australijsku vojsku releje za neku talasnu dužinu, razumeš? Koja je na bovama. Da bi australijska mornarica mogla da ima komunikaciju na toj frekvenciji. Svataš? Da. I onda su stavljali bove ono iza horizonta. Da. Znači, da nema zakrivljenja, ne bi bilo potrebe za bovam. Bi se radio talas prostiro pravo. On treba da, razumeš, da krene dole ka Novom Zelandu. Da, da. Ne znam da li sam to dobro objasnio. Da, jesi, jesi. I onda imam od ozbiljnih ljudi, pilota, navigatora, različita oprečna mišlja. Neki ti kažu da je ravna, neki pa je... Pa da, zamisli to. To su ljudi iz struke. Pa ne mi jedan poslov model da je kao dijamant. Zemlja, razumeš? Da ima površine ravne koje se ono nalaze negde ono postoje. Dodiruju se. To je već onako... A ludilo, brate. Kao model mi poslao, razumeš? Da, jeste već malo obstrah, baš onako avangardna teorija. E sad šta naše oko vidi, znaš?